hvala vam što ste se odazvali pozivu Kulturnog centra Novog Sada da budete deo tribine sa trenutno aktuelnom temom medijska slika Srbije i predlozi kako je učiniti bolje. Hvala našim gostima koji će analizirati medijsku sliku Srbije i ukazati na koji način tu sliku možemo učiniti bolje. Večeras su sa nama gospodin Zoran Vučević. Od 2004. do 2008. godine bio je predsednik Skupštine grada Novog Sada, a za nas Novosađane on je pre svega istaknuti advokat. Gospodin Blaža Popović, novinar, godinama urednik na radio televiziji Vojvodine, najmlađi direktor te medijske kuće. Kolege za njega kažu da je uvek novi, drugačiji u televizijskom izvršu. Gospodin Danilo Koperica, politikolog koji se bavi medijima i savremenim sredstvima komunikacije. Bio je potpredsednik programskog odbora radio televizije Vojvodine. I gospodin Tomislav Popreković, kolumnista i bivši urednik novina Novosadskih. Pre nego što dam reč prvom učesniku tribine, pardon, ja se izvinjavam, i gospodin Sadžako. On je samo profesor. Profesor, i ja predavaću na predstavljanju. Sadžako, oprostite, izvinjavam se. Pre nego što dam prvom učesniku reč, pozivam vas da se posle njihovog izlaganja aktivno uključite u diskusiju. Prvo pitanje današnje tribine biće ocena medijskog stanja u Srbiji. Te za početak molim gospodina Koprivicu i dajmo reč da otvori ovu temu. Ne, jel? Ok. Odlično, još bolje. Dobroveče, hvala vam što ste nam omogućili da se obratimo i da čujete našu reč. Besplatnog ručka nema, ja sam poslednji stigao pa sam prvi dobio da govorim, to je još jedan dokaz u prilaz ove tezi. Danas sam baš razgovarao sa ljudima zašto baš danas. Neki kažu to je zato što je to osvit 5. oktobra, idealan termin da još jednom pretresemo tezu da su sve naše jeseni jednako uzbudljive i tužne. Neki drugi kažu to je zato što ova kuća je pokrenula inicijativu odnosa društva prema realitima. Ja mislim da je jedna i druga teza su potpuno legitimne, ali imam treću verziju. Danas je godišnjica prvog emitovanja Zone sumraka. Pre 58 godina emitovana je Zona sumraka i ja mislim da je to pravi okvir razgovora o današnjoj slici u medijima u Srbiji. Tri stvari su koje bih ja volio da dotaknem u ovoj prvoj sesiji, ako sam dobro shvatio razgovora. Prvo je da ukupan utisak koji medijska slika ostavlja. Ja sadržim Dekartovog principa, a to je što manje palim TV, to više postoji. Ne verujem medijima, prestao sam da im budem poklonik, jedini sam ovisnik u elektronskim varijantama online mreža i elektronskih izdanja magazina, to nije dobro, to znači da starim. Dakle, ne mislim da je to prednost, mislim naprosto da je to mana, da se govori drugim jezikom, drugim šifrarnikom i da unutrašnje moje biće ne podnosi tu vrstu komunikacije koja nam se trenutno servira. Da li to znači da sve ne valja? Gotovo po meni sve ne valja. Pre svega javni servisi koji imaju javne i vrlo ozbiljne obaveze, potom magazini koji su sve više portali određenih interesa, mnogo više ekonomskih nego političkih, da budem iskren. I na kraju moram da kažem da li ima nešto što valja? Ima stvari koje valjaju. Najbolje što nam se desilo u poslednjem periodu, pre svega mislim na taj presek od 5. oktobra do danas, je RTS 3, odnosno RTS Digital. To je nešto što će istorija da pamti, sve ovo drugo će biti relativno brzo zaboravljeno. Da li ima nešto što je postalo bolje umeđu vremenu? Radio televizija Vojvodine, gde sam bio vrlo naporan i težak zamenik predsednika programskog odbora i član, pre svega ispred RRA, postala je nešto bolje. Pre svega u pojavnom, a jednim manjim delom i u pojavnom smislu. Da li je žalim za nečim, žalim što grad nije shvatio priliku da Evropska predstavnica kulture bude jedan veliki iskorak u postindustrijsku budućnost ovoga grada i jednu ideju da TV Apollo preraste u televiziju koja će se posvetiti potpuno kulturi i umetnosti, što je žrtvovo zarad pojavljivanja direktora javnih preduzeća. Dakle, nije važno da li imamo vode i struje, deviza je bila, važno je šta direktori o tome misle, malo sam vulgaran, ali zaista je tako, mislim da je Novi Sad privatizacijom propustio veliku šansu da iskorači u jedno novo doba, koje dalje nije zatvoreno, postoje napori, aktuelna vlast ima ozbiljno razumevanje i prosto se nadam da će i ova mala provokacija uslediti sa nekim određenim pomacima.
Druga tema koju hteli ne hteli moramo da otvorimo, ja kao politikolog imam i obavezu, jeste da li postoji cenzura. Mislim da je cenzura suviše uzak pojam. U neko staro vreme pod cenzurom se podrazumevao direktno uplitanje u uređivačku politiku. Ja bih mogao kažem da cenzure ima mnogo manje nego što je nekada bilo, ali ima mnogo više mimikrije, ima mnogo više šuma, mnogo više kakofonije, veštačko proizvedenih informacija. To je posljedica činjenice da mi već dugo vremena, sada ulazimo u ubrzanje, klizimo u društvo neliberalne demokratije, sada već gotovo otvoreno orbanovskog tipa. Sa druge strane, suštinski mi smo društvo simulakruma. Kod nas vlada laž berljivija od svih laži. To prosto imamo argumente svaki dan i u tom smislu ja ću biti potpuno otvoren i direktan. Dakle, za mene dilema da li postoji cenzura, da li ona izum ove vlasti ili nije, potpuno periferna. Odnos Aleksandra Vučića i Bojana Pajtića prema medijima i potrebnoj istini je softcore i hardcore verzija potpuno istoga filma. Dakle, ne vidim razlike među tome. Danas, kada treba da raspravljamo o rebalansu pokrajinskog budžeta, kada odgovorna vlast polaže račune za 12 godina svoje vladavine, mi imamo potpuno drugu vrstu priče. Mi imamo jedan virtuelni svet u koji pokušavamo da budemo uvučeni sa svih strana. Danas, kada treba da se daju odgovori vezani za Beograd na vodi, koji je ozbiljan poduhvat u principu, ali potpuno čudan po pitanju realizacije, dakle, umjesto da nam neko odgovori zašto se imovina pod zakupom može založiti za bankarski kredit, mi imamo kandidovanje za osnivanje fakulteta poligrafskih nauka. Dakle, ja smatram to mimikrijom, smatram to pozivom na izbjegavanje istine i da budem potpuno otvoren i iskren, to je mnogo veća opasnost za budućnost Srbije nego bilo koji oblik direktne cenzure koji je nama odranije poznat. Treća tema koju bih dotakao jeste tema realitija. Da li su realiti naša sudbina, tu bi se držao Marksovog principa, koji primjenje novu situaciju kaže realiti su opijum za narod. Nema nikakve dileme da ono što je do juče bila u jednom momentu droga, u drugom momentu verovanje prema kome ja imam poštovanje, pa ga neću imenovati, znači je danas surrealiti. Ja ne želim da potcenim naše građane, ne želim da potcenim ni biračko telo, prosto smatram da realiti zaslužuje adekvatan odgovor. Apsurd realitija je neverovatan. S jedne strane imate potpuno nomenklaturu građanske opcije, znači svi ljudi koji se trebaju prozvati i osjetiti odgovorim dolaze iz građanskog političkog, demokratskog političkog bloka, bez obzira da li govorimo o ministru kulture, da li govorimo o doministru, zameniku Mirkoviću, da li govorimo o savetu za radiodifuziju, da li govorimo o direktoru radiotelevizije Srbije ili radiotelevizije Vojvodine, svi su izašli iz portfelja demokratske građanske opcije. Dakle, bilo bi potpuno nekorektno i nepošteno da odgovornost za ovaj tempo koji nam realiti namiče prebacimo na bilo koga drugoga nego na sve nas. Šta sa time učiniti? Pretpostavljam da ćemo imati prilike da kažemo u drugom delu. Ne znam da li je ovo minutaža koja ispunjava uslove. Ja sam načeo te tri teme, kandidovao ih za naš razgovor i eto ja vas se zahvaljujem za preporuku na pažnju. Hvala vam, gospodine Koklenice. Sada bih dala reč da nešto više o meni kaže gospodin Vučević. Izvolite. Hvala lepo. Ja ću naravno ovo svoje mišljenje izneti iz nekih drugih uglova ili kako bi to rekli nekog drugog rakursa, jer je naravno i za očekivati da ja imam drugačija znanja ili nedovoljna znanja, na primjer u odnosu na moje uvažene ovde sagovornike, pa ću reći da je medijska slika Srbije danas predstavlja jednu scenografiju srpske javne sfere. Ali svakako to nije tema kratkog interesovanja srpske javne scene. To je trajno stanje negativnih posljedica. U ovom kontekstu jedan od ključnih problema je politička scena, stalna previranja u političkom životu partija i partija među sobom. Ako se očekuje da ovom prilikom govorim o zakonskoj regulativi medijskog prostora, o ustavnim pravima građana koje utvrđuju, garantuju slobodu govora, javnih nastupa, onda bih morao da kažem da se samo Ustav iz 2006. godine donekle može i u nekoj meri
pravno nedovoljno definisano smatrati kao pravni akt donet usvojen u značajnoj meri očuvanog suvereniteta države Srbije, a ostali zakoni i drugi propisi usvojeni od strane Narodne skupštine Republike Srbije uz prethodnu saglasnost Venecijanske komisije i drugih tela visokobirokratizovane administracije Ujedinjenih nacija. Regulatorno telo nadležno za ocenjivanje i kažnjavanje negativnih pojava u medijima takođe funkcioniše u takvim uslovima. Pa na tom pravnom prostoru u sadašnjem pravnom položaju naše države kao posledica velike zavisnosti i ucenjenosti u odnosu na naš zahtev za prijem u Evropsku uniju teško se može govoriti sa realnim optimizmom i očekivati poboljšanje te regulative, jer promena zakona čija bi sadržina imala u sebi strožije moralne kriterijume oslonjene na duhovni život vezan za Srpsku pravoslavnu crkvu i druge verske ispovesti za Evropsku uniju danas je neprihvatljiv. Jer Evropa danas, onakva kakva se predstavlja, nije više hrišćanska Evropa. Podriva se porodični moral, sankcioniše se odstupanje od eventualno tih novih, da tako kažem, po znacima navoda morala, odnosno govori se protiv autentične kulture, vere i nacionalne države. Ali restriktnija primjena propisa koji inače postoje, a da se ne ide u takozvana kreativna tumačenja, svakako bi dali bolji odgovor i eliminisali mnoge nedoumice i negativne pojave kod nas. Od zadatoj temi medijska slika Srbije i predlozi kako je bolje učiniti, ne sme se ćutati, a da se ne govori o kapitalizmu. 35 godina traje globalni projekat liberalizacije tokova kapitala kako bi se omogućila njegova akumulacija velikim privilegovanim međunarodnim kompanijama. Ako je tako, a svedoci smo da je tako, naredno pitanje je koliko su mediji u rukama domaćeg kapitala, koliko je taj kapital oslobođen uticaja spolja i koliki je i da li uopšte postoji interes stranih kompanija kao vlasnika medija u Srbiji da očuvaju nacionalni duh naroda, nacionalnu kulturu. Zaključak, ne postoji. Ovde je u pitanju suprotan proces, radi se o gubitku navedenih nacionalnih obeleža. To je posledica ogromne razlike u količini kapitala između privilegovanih država, međunarodnih kompanija, korporativnog kapitala i država drugog sveta, gde verovatno spadamo i mi. Sada se može pitati Srbija, Evropa, gde je nestao onaj ideal kojim se težilo kroz vekove, kroz istoriju i koji je činio velikim, ma koliko to danas značilo. Danas je narušena socijalna mobilnost i red u državama. Novac stvara jednu vrstu mnjenja, stvara duhovnu krizu. Novac ili vlast razbili su mit o nezavisnosti medija, naravno vlast putem novca. Komercijalizacija, trgovina vlastitim telom, vlastitom dušom je karakteristika kapitalističkih odnosa, robno-novčanih odnosa. Sve je za novac. Čovek u oskudici, to je provokacija siromaštva. Novac je postao simbol nad simbolima, ali novac nije jedini uzrok ove duhovne situacije, on samo daje jasnu sliku ljudskih slabosti. Stvarna ličnost stvara se ličnost sa identitetom, a bez ličnog integriteta. Ovo bi ja za početak rekao i mislim da je ovo od mene sasvim dovoljno. Hvala vam, gospodine Vučeviću. A sada bih dala reč gospodinu Sačaku. Izvolite. Dobro večer svima i naravno jedno pitanje i koje se može postaviti govornicima i svima nama šta mi zapravo radimo ovde. I zavisno od tačke gledišta, ovaj skup je s jedne strane besmislen i beznačajan, a s druge strane potencijalno veoma značajan i veoma smislen. Zašto je smislen? Zato što je u principu jedna velika retkost, jer smo se svi manje više adaptirali na ono što imamo pred svojim očima i ovo jeste neki naš možda skromni doprinos da se cela stvar i celo pitanje izvuče iz neke samorazumljivosti, da pokušamo da promislimo celu stvar. Naravno, beznačajan je zbog toga što stvari idu kako idu, zato što su i pomenuti reality samo dovršenje jednog velikog procesa truljenja, jednog prenosa diskursa prigradske kafane kao elitnog modela po znacima navoda kulture, i stvari su otišle toliko daleko da je veliko pitanje da li se sada išta bitnije može i dogoditi. I ono što je
glavno pitanje, dakle, ova situacija koju mi imamo pred sobom nije prirodno stanje stvari, već nešto što je proizvedeno, nešto što nekome treba, nešto što je izraz interesa određenih struktura koje su veoma jake, koje imaju svoje protagoniste, svoje jasne interese. Dakle, ovo je, makar sam ja to tako shvatio, nekakav pokušaj, pošto jedan sociolog govorio, nije isto predati sa ili bez borbe, ovo je dakle jedan pokušaj da budemo malo različiti ono što je, u odnosu na ono što je matrica, aktualna matrica u Srbiji. Pre dve godine je akademik Ivan Jeftić iz SANU-a izašao s inicijativom da se zabrane reality zato što atakuju na mentalno zdravlje ljudi. Naš prijatelj Bojan je nedavno izašao sa takođe jednom sličnom idejom i to jesu u suštini gledano pozitivni pokušaj. Naravno, makar se meni čini, stvari su veoma kompleksne i ni ovde nisu možda dobra laka rešenja, stvari su veoma zamršene, zadiru u neke, da tako kažemo, strukturne stvari modernog društva zapravo i takođe ideja da se oporezuju i ovi ljudi koji se reklamiraju i tako dalje. Ali sve ovo što sam na početku rekao i ovo današnje stanje oko kulture pokazuje samo da je reč o dovršenju jednog procesa, jednog truljenja, da su stvari toliko odmakle i da zapravo ne postoji ništa što se naziva, što se može nazvati kulturnom politikom. Mi možemo sada gasiti vatru na ovom ili onom punktu, ali nje je previše upravo zato što ne postoji nikakva strategija. Političari su tu od danas do sutra, oni nemaju veliki interes niti znanje i tako dalje. U doslovku su naravno sa tim velikim medijskim kućama i novinama. Na kraju krajeva većini i odgovara da se narod što više zaglupi. Iza svega je ogroman ekonomski interes i tako dalje. I moglo bi se reći da je zapravo čak i komunistička Jugoslavija ili socijalistička Jugoslavija imala ozbiljniji kulturni program sa domovima kulture koji su nicali, koji su trebali da budu neko središte gde bi se narod skupljao, obrazovao, edukovao i tako dalje, video nešto pametno. Dakle, stvari se mogu menjati samo kroz sistematsku državnu akciju, a za to naravno treba sve, za to treba naravno podrška i tako dalje. Mi smo imali, ako se setite, 94. godinu kulture, Ministarstvo kulture je tadašnje na čelu sa Nadom Popović Peršić je shvatilo da se uvodi kultura tako što ovog današnjeg ministra Tasovca vodate po domovima kulture gde on svira klavir. To su dakle sve nekakve više egzotične ideje nego nešto ozbiljno. E sada, Danilo je spomenuo taj pojam cenzure. Cenzura jeste zapravo usmeravanje, formatiranje, ukidanje određenih vrednosti u ime nekakvih drugih vrednosti. E sada, vi imate, to jest treba imati u vidu tu globalnu situaciju. Šta bi bila cenzura? Mi sada intuitivno osjećamo da se ovakve stvari, da ovo sve što je prokuljalo iz ove Pandorine kutije, da se mogu suzbiti jedino nekom vrstom intervencije, cenzure, ukidanja i tako dalje. Cenzura je, dakle, nužno zloglašena reč. Ali tu imamo nekakve strukturne stvari. Cenzura je u suštini vezivana često kroz te istorijske događaje za fašizam, kroz njihov upliv u kulturu. Oni su 30. godina suđili ono što su smatrali da je degenerativna kultura, nearijevska i tako dalje, i za komunističko ukalupljivanje i odnos prema određenim kulturnim pojavama u ime nekakvih drugih. Ali sa stanovišta modernog građanskog sveta i ovoga što nas gađa, to je taj najvulgarniji, najvratniji kapitalizam, potpuno je legitimno da funkcioniše sve što donosi profit. I u svemu tome se vidi sloboda, tako da je identično vredno izlaganje nekakvog akademika i izlaganje zadnjice određene starlete. Dakle, sve to se može shvatiti sa pozicije liberalnog kapitalizma, dakle, sa pozicije onoga što donosi profit, kao
jednako legitim i zapravo neko preuzimanje male ove neka cveta stotine cvetova i sve je legitimno i kako onda zapravo intervenisati. Dakle, ko su ti ljudi i to i ovdje ću završiti ovaj deo pa ćemo onda pričati o tim rješenjima mogućim. Dakle, tu se, vidite, mi možemo reći cenzura, mi možemo reći oporezivanje, dakle, ali onda je iza toga potreban veoma osmišljen koncept, ko su ljudi koji će procenjivati, gde intervenisati, na koji način i tako dalje. Dakle, tema je veoma ozbiljna i, dakle, ono što mi sada možemo da radimo, to je neko lamentiranje, moralisanje i tako dalje, ali ako se prebacimo na ovaj nivo rešenja ili mogućih nekakvih političkih i kulturnih rešenja, vidjet ćemo da su stvari veoma, veoma kompleksne i da nose jednu hipoteku koja je poprilično osetljiva. Eto, za ovaj prvi krug toliko. Hvala vam. Sad bih dala reč gospodinu Popoviću. Izvolite. Želim najpre da se zahvalim direktoru Kulturnog centra. Gospodinu Bojanu Panotoviću, na pozivu na ovu tribinu i na hrabrosti da se suoče sa važnim pitanjima koje je potrebno pokrenuti, bez kojih ne može društvo da se kreće u pravom smeru. U ovoj tribini nedostaju predstavnici Republičkog radioregulatornog, odnosno regulatornog tela medijskog i predstavnici republičke vlasti, jer svaka priča u kojoj se istomišljenici ili skoro pa istomišljenici na ovu temu ispričaju, a neko to sluša, nema svoju stvarnu svrhu. Ali daleko je bilo očekivati da će se neko od gospode udostojiti da se spusti sa nedosanjanih visina u kojima žive i pokuša da pomogne u razrešavanju nekih važnih pitanja. Kako je stanje u medijima u ovom trenutku u Srbiji? Ja to ne bih vezivao za 5. oktobar, Danilo, ja bih se vratio i nazad malo, 90. godine, ali ako bude vremena pričat ćemo o tome. Mi to pitanje ne možemo da, na to pitanje ne možemo da odgovorimo ukoliko ga ne podelimo na tri ravnopravna dela. Dakle, prvi deo je materijalni deo, novinari i ljudi koji rade u medijima, evo ovdje imamo kolege koji će potvrditi, imaju veoma male plate i vrlo teško žive od toga, to je prvi deo. Drugi deo je zavisni deo, dakle zavisnost od politike koja je toliko velika da se usuđujem da kažem da gotovo ne postoji medij koji na ovaj ili onaj način nije zavisan od politike. I treći deo je nivo poruke koji mediji šalju i načini na koji oni tu poruku formulišu. Dakle, to su tri važna pitanja. I što se mene tiče, odgovori na sva tri pitanja su negativne. Dakle, materijalno, moralno, odnosno zavisno, odnosno nezavisno, i ovo pitanje poruke su na katastrofalno niskom nivou. Ne možemo, dakle, naši mediji su isti ili liče na svoje vlasnike, to je jednostavno tako, ne mogu da budu drugačiji. I na okolnosti, odnosno sistem u kome rade, odnosno društvu u kome stvaraju svoje programe. Sada mi koji živimo u Srbiji volimo da kažemo i da mislimo da smo nezasluženo tu gde jesmo, da zaslužujemo bolje i više nego što imamo ili što jesmo. Tako zaslužujemo bolje političare, uvek zaslužujemo bolje fudbalere i naravno zaslužujemo bolje medije. Te polemike su vođene i ranije. Najstarija za koju ja znam je polemika Nikole Pašića i njegovih poslanika koji su mu zamerali da je njegovo ponašanje prema njima skandalozno i da bi trebalo da se ugleda na Gladstona. On je u čuvenoj rečenici kakvi ste vi Englezi, tako sam ja Gladston, dao odgovor na to pitanje, što je inspirisalo mnogo decenija kasnije Minimaxa da kaže, misleći verovatno na lepu Brenu, nisam siguran, kakvi smo mi Francuzi, takva nam je i Mira i Matije. Sada, iz ove perspektive, 40 godine ili koliko kasnije, 30 i nešto, lepa Brena stvarno dođe ko Mira i Matije. Ali dobro, to je sad druga tema. Ono što je došlo posle nje nije za komentare. Da li je podatak tačan ili nije, ne mogu da, nažalost, ne znam. 60% funkcionalno nepismenih živi u Srbiji. To znači da oni imaju da pročitaju, ali nisu sigurni šta tu tačno piše. U takvim okolnostima teško je govoriti o tome šta mi zapravo kao narod zaslužujemo.
misija televizije, njen cilj, njena svrha, njeno biće je da simplifikuje stvari, da pojednostavljuje stvari, da svoju poruku građanima svede na najobičniju i jednostavniju moguću meru da bi građani to mogli da razumeju. Dakle, to je legitimno i to je sasvim u redu. Sve ono što vi danas čujete na televiziji, u nekim vestima ili bilo gde, vi tražite sutra u novinama pojašnjenje, analizu od onih koji to bolje od vas znaju. Zato su novine opstale kada se pojavila televizija. Prvo zbog toga, jer treba to nekom objasniti. Međutim, ta simplifikacija, to pojednostavljivanje jezika televizije je toliko izbanalizovano danas da je to, kako da kažem, više ne redi komentarisati. Prosto mi pričamo o tome, ali zgroženi smo. Ali se, nažalost, kao društvo navikavamo na taj jezik i to je ono što je najstrašnije, što nas vodi u hendikep. Navešću nekoliko primjera samo, koji su, eto, poslednji, pa su mi zgodni da se njih, da njih pomenu. Ovaj slučaj sa zatvaranjem granica koje je hrvatskog premijera Milanovića dovelo na stup srama i u Srbiji, i u Evropi, i u Hrvatskoj. Ne znam koliko u Evropi, ali u Srbiji i Hrvatskoj jeste. I dnevne novine koje su sutradan ili preksutra donele naslove, ako se sećate tih naslova, ako ne, ja ću samo nekih podsjetiti, Milanović, ustaša, idiot, hrvatski premijer je idiot, hrvatski premijer ili ludi hrvatski premijer vodi Hrvatsku u rat, i tako dalje, i tako dalje. To je, ako su to radili da bi pomogli premijeru u nečemu, jako su pogrešili, jer to premijeru nije potrebno. Njegov mandat je da na drugačiji način, bolji, kroz komunikaciju Srbiju, kako kažem, pomiri sa susedima i sa Evropom. Ali njegovi, ako su njegovi, osnovna sumnja da jesu, novinari to ne rade dobro. Međutim, nisu oni jedini u Evropi koji tako rade. Samo je nivo model ili nivo obraćanja drugačije. Recimo, onaj slučaj sa obaranjem korejskog aviona iznad Ukrajine. Skandalozan sam po sebi. Nije još sigurno ko je to uradio. U četvrtak uveče se to desilo. Neki četvrtak, sad ne znam tačno datum. Naslovi u dnevnim novinama u Engleskoj, Velikoj Britaniji, su već bili u pripremi za štampu. Dakle, nije ih bilo moguće menjati. Imali su petak, još uvek se ne zna ko je oborio avion. Naslovi u subotnjem izdanju dnevnih novina, Sun, Daily Mirror i još nekoliko njih, to su tabloidne novine, su donale sledeće naslove. Putin je ubio moje dete. To je bila prva, sa slikom male bebe. Druga naslovna stranica je bila 6 fotografija žrtava, iznad kojih je pisalo ovo su Putinove žrtve. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, odluka je donesena pre nego što se stvarno ništa moglo ustanoviti. Hoću da kažem da se mediji i u Engleskoj i u Evropi bave takvim stvarima. Bave jezikom koji nije primeren civilizacija. Ali one to rade ipak, ukoliko je ovo dobar primer, ipak na malo civilizovaniji način. Dakle, ovde je patetično, nisko, grozno, ali ne toliko kao idiot, ustaša i tako dalje, tako dalje. Ili slučaj sa vanbračnim detetom predsednika Nikolića, o kome jedan od visokih funkcionera jedne stranke, Milutin Mrkonjić, dame, molim vas, nemojte sada, probajte da ovo ne čujete, kaže za novine kako je Nikolić u stvari veliki jebač. I to je super, jer i drugi političari u vladajućoj eliti su u stvari jebači. To je nivo rasprave, to je nivo onoga što naše novine nama žele da prenesu. I kažu, vidite, Milutin Mrkonjić je neko ko zaslužuje da bude u novinama i koga mi treba citirati. I dolazimo do teme kriterijuma. Dakle, koji su kriterijumi da se neko pojavi na televiziji, u novinama ili bilo gde. I da bude veliki, tako je. Dakle, mi kriterije nemamo ili smo ih davno ispustili. Pitanje problema u medijima, između ostalog ima ih puno, što se mene tiče pitanje kriterija. Ja bih to završio, pa ćemo postati. Verovatno dostići još neke. Hvala. Dotaći još neke teme. Da. Eto i za kraj, za ovu temu, gospodin Lubeković. Hvala. Pre nego što pređemo na samu temu, ja sam krajnje liberalan po pitanju imidža, što se vidi po meni samom, ali nisam liberalan po pitanju vrednosti. Zato je bez uvrede samo zamolio kolegu iz Publića, skine kapu, nismo na grudvanju u Kulturnom centru gde se priča o kulturi. Hvala.
E, sad možemo preći i na temu. Lično ne verujem u gurkanje i ne verujem u šamare, verujem u nokaut, pa ću tako i pričati jezgrovito. Prvo, slobodni mediji, kao slobodni mediji, su velika zabluda. Bilo gde u svetu. Nikad nisu nigde postojali, nikad neće. Ili su komunistička utopija ili kapitalistička laž. Zavisi kako se na to gleda. Mediji sami po sebi, da pojednostavim, mogu biti državni ili privatni. Ako su državni, prirodno je radi u interesu države. Ako su privatni, prirodno je radi u interesu kapitala. Kapitalu istina nikad nije interes. Tako da je reč o jednoj velikoj zabludi. Kada to prenesemo na naš teren, ovde domaći, kako funkcionišu redakcije, recimo štampanih listova, bio sam deo njih nekoliko. Apsolutno ne mogu živjeti od prodaje, to su minorni prihodi, čak i najvećih listova. Mogu živjeti od sponzora. Kako su u državi bez privrede i bez industrije dolaze do sponzora? Dolaze se preko političkih veza. Šta to znači? To znači da novine žive od plaćenih reklama, koje zapravo nisu reklame, nego su direktan način da se odredi uređivačka politika. Toga imam i danas, mislim, zašto bi se inače reklamirali javna preduzeća koji su monopolisti i plaćali stotine hiljada dinara ili milione dinara za reklame. U takvim okolnostima nemoguće očekivati bilo kako objektivno izveštavanje, nemoguće očekivati objektivnu kritiku i nemoguće očekivati objektivno sagledavanje društvene situacije. Šta to proizvodi? Proizvodi da imamo urednike koji su samo produžena ruka vlasti, imamo novinare koji su produžena ruka urednika, odnosno poltroni, imaju jednu kompletnu poltronsku situaciju gde sve što se radi u interesu vlasti, koja god ona bila. U tome su se kao veoma uspešno pokazali demokrate, konkretno pokrajinski premijer koji ima vlasnički udeo u dnevnom listu Presu u kom sam radio, gde se znalo šta i kako mora i kako ne mora, a to su do savršenstva doveli naprednjaci. Ja ću sebi dozvoliti da budem vulgaran, ako bi neko pogledao u anus aktualnog premijera Vučića, verovatno bi izvadio jedno stotine pertli raznoraznih novinara, urednika, Vučićevića i ostalih priučenih ljudi koji rade jeftine stvari za njega. Kada pričamo o realitiju, neko je spomenuo Zadnjicu Starleta, mislim da svim bi volimo malo pogledati nekad Zadnjicu Starleta, s vremena na vreme, da se niko ne buni, mislim da nije problem u Zadnjicama Starleta, nije problem ni u Mrki, i njegovim izjavama o seksualnim apetitima i mogućnostima predsednika, problem je što nije imao ništa drugo osim toga. Dakle, bilo bi krajnje pogrešno zabraniti Stani da se ona pojavljuje gde se pojavljuje, bilo bi krajnje pogrešno zabraniti Mrkija da donosi ocene koje kakav u krevetu, ali je još pogrešio toga ne dozvolite da postoji bilo koji drugi sadržaj. Mi smo u današnje vreme izgubili bilo kakav pristup kulturi. U ovoj sali sede neke ljudi koji se bave ozbiljnom kulturom, koji ozbiljno rade i koji ne možete naći nigde. O njima se može pričati u kafani ili uskim zatvorenim salonskim krugovima. Ne zato što su oni salonski tipovi, već zato što mediji prosto ne žele da se bave njima. Pogrešno u toj situaciji kriviti samo državu, ili kriviti samo vlast, ili kriviti samo Vučića, ili samo Pajtića. Najveća krivica je na nama novinarima koji za mrvice dozvoljavamo da budemo poltroni, koji za sitne novce dozvoljavamo da radimo prljave poslove, i koji mimo toga nemamo dovoljno ni svesti, ni znanja, ni integriteta da se bavimo onim koji su kvalitetniji od nas i koji zaslužuju da budu primjeri omladini i ljudima uopšte, koji zaslužuju medijsku pozornost. Ja bi, pošto smo malo preterali, ja ću malo skratiti ovo moje izlaganje. Pričali smo o tome šta zaslužujemo, šta ne zaslužujemo. U gradu gde se 7% ljudi proda za 2000 dinara, nemojte očekivati kvalitetu novinarstva, ne zaslužava bolje. Hvala. Hvala. Nakon definisanja medijskog stanja u Srbiji možemo preći na drugu temu, a to je predlozi kako stanje poboljšati. Pa eto, završili smo kod vas, gospodine Dobrekoviću, pa možemo i početi od vas. Može. Izvolite. Može. Dosta se pričalo i ovde smo čuli neke dobre predloge o potrebama promene zakonodavstva, o potrebama oporezivanja kiča i šunda, o čemu je gospodin Panotović valjda najkompetentniji ovde, koji je pokrenuo jednu sjajnu inicijativu o potrebama intervencije države. Ja ću nastaviti baš tamo gde sam stao. Sve polazi od urednika i od redakcije. Konkretno, dok sam uređivao novine Novosadske, doneli smo jednu, mogu pričati na bazi ličnog primjera, doneli smo jednu najzad skandaloznu odluku, a to je da ukinemo Crnu hroniku. Ne da bi pokazali sve ružičasti, da se pravimo da se oko nas ne dešavaju ubistva i drugi zločini, i to smo doneli u momentu kada je trajala velika hajka, ajde da kažem nešto i lepo naprednjaca, kada je trajala velika i neopravdana hajka na gradsku vlast zbog
zbog bezbednosti u gradu, kada je to naduvavano medijski, kada je preterivano u svakom pogledu, kada je pravljena histerija. Tu odluku smo doneli zato što smatramo da krv ne sme da prodaje novine. I da ljudi čitaju o krvi zato što im se ništa drugo nije ponudilo nikad. Baš zato da bi na našim naslovima bio neki Hadžilazin koji je tu, ili neki drugi ljudi, a ne ubistva, pljačke sa detaljima, uplakanim porodicama, zato što smo želeli da se malo osetimo kao novinari, a ne kao lešinari, i da budemo malo društveno korisni. Mi smo razgovarali s urednicima i dnevnih i drugih nedeljnih listova na tu temu. Starta volja je počela, a on shvatila je to previše rizično. Situacija je, nažalost, takva da ljudi kada razmišljaju o boljitku društva i svom ličnom džepu, retko misle na boljitak društva. Ili ako ne misle retko, onda misle kratko. Ili slaže sami sebe. Da to nije potrebno. Dakle, promjena ne kreće od države. I promjena ne može krenuti od države i ne može krenuti od sistema. Promjena mora krenuti od pojedinca. Promjena kreće od skidanja kape. Promjena kreće od toga se ovdje okupimo i da pričamo. Od toga kreće promjena u ovom društvu. Ja zato neću pričati o mogućim sistemskim merama. Naravno da ima sjajnih predloga, ali oni dolaze kao krov ili kao ploča. A mi ne možemo postaviti ploču kad nemamo temelj. Teme smo mi sami kada pogledamo ujutru sebe u gledalo i razmislimo šta možemo raditi da bi to bilo bolje. Hvala. Hvala vam. Gospodine Popoviću, to možete sada vi da date predloge. Ja ću dati samo vrlo kratko jedan rezultat. Nešto sam propustio da kažem. Dozvolite mi samo da... Mi se pitamo kako su nam se dogodili reality programi. To pitanje je potpuno suvišno, jer smo poslednjih godina sve činili na društvenim mrežama da potpuno predstavimo sebe javnosti. Sve što možemo, fotografije sa letovanja, naše ćerke, devojke i žene u pozama koje su one smatrale da mogu da privuku pažnju ili šta već, njihovih prijatelja, prijateljica ili zavis prosto ili šta god. Razne misli na razne teme. Naša smatranja, naše pretpostavke, optužbe, sve smo mi to delili besomučno sa drugima, pritom ne razmišljajući da li ti drugi to žele da čuju i da vide. Što bi im to žele da čuju? Ali smo stalno imali tu vrstu opravdanja, pa eto, ne vidimo se nikada, pa onda hajde da te fotografije, recimo, sletovanja podelimo, da drugi vide, pa zašto ja ne bih rekao nešto o tom, i tako dalje, tako dalje. I onda, šta je reality program? Reality program je u stvari ono što su mediji nama ponudili na osnovu toga što smo od njih tražili. Mi smo tražili to, po meni. Možda ne toliko banalno, to nam se zgadilo. Kad smo videli naše ružne lice, rekli smo, pa čekajte, smo to stvarno mi, ali to smo izgledali stvarno mi. Onda smo doživjeli da jedan apolitični novinar režimski, apolitični vlasnik režimske televizije, Željko Mitrović, sedi na tribini u Crnoj Gori, i drži predavanje glavnom uredniku lista Vijesti, odnosno televizije Vijesti, i kaže kako više ljudi gleda Kristijana Golubovića kako spava, nego čitav njegov informativni program. E sad, to je informacija na osnovu peoplemetara. Imam dve priče o peoplemetrima, koje su veoma poučne. Odnosno, ne poučne, nego prosto pokazuju o čemu mi pričamo kad govorimo o peoplemetrima. U Srbiji postoji ili je postojalo, to je informacija koju imam iz stare 4 godine, oko 159 ili 160 peoplemetara. Dakle, možda je sada više, ali tada je bilo toliko. 160 peoplemetara, što znači 160 uređaja je prikačeno na određene televizore u Republici Srbiji. I na osnovu 160 televizijskih prijemnika mi vrtimo velike pare u medijima, velike beogradske agencije u saradnji s političkim strankama kreiraju politiku države na kraju krajeva i tako dalje, i tako dalje. Samo 159. Jedan prijatelj, glavni i odgovorni urednik televizije sa nacionalnom pokrivenošću, mi se poverio. Kaže, ne mogu da shvatim, imamo dobre filmove, dobre serije, a jednostavno su nam rejtinzi veoma niski. Kaže, onda sam pokušao da pronađem, sve sam učinio, nekoga koji ima peoplemetar, da ga upoznam, da idem kod njega, da vidim zašto, šta se tu dešava. I onda su našli čoveka koji zna čoveka, koji zna čoveka, i došli su do neke babe. Baba je imala peoplemetar i oni su kod nje zakucali, dobar dan, dobar dan. Jedini problem s babom i sa tim ovim prijateljem, glavnim urednikom televizije koja ima nacionalnu pokrivenost je što je Željko Mitrović stigao pre njih. Željko Mitrović je kupio babi televizor, veliki plazma, da gleda šta hoće. A
to priča on, ovo ja kažem, ne tvrdim, nego to priča. A na drugom televizoru gde je Piplometar imalo je samo obavezu da sve vreme bude uključen Pink program. Naravno, kažu da je bilo tu i mesa i još raznih tako je, da, potrepština i uglavnom ispada da je tajna Piplometara u vrlo jednostavnim, skoro banalnim stvarima. Druga zanimljiva priča o Piplometrima je bila iz vremena kada sam ja bio na čelu Radio Televizije Vojvodine, kada nam je stigla gledanost sa nedeljna gledanost, ali je bio problem što je u jednoj noći gledanost recimo nekog koncerta bila 50.000, a više od polovine emisije, odnosno koncerta koji se emitovao, išao je bez tona. I to recimo u pola tri ujutru. Dakle, 50.000 ljudi je u pola tri sedelo ispred ekrana i gledalo koncert bez tona. To nema šanse. Znači, neko je zaspao, neko je verovatno zaspao ispred svog televizora i kad je zaspao, program je išao dalje i nije ni primetio, ali je to Piplometar zabeležio. Hoću da kažem da Piplometar svakako nije najbolji mogući reper šta se stvarno u Srbiji gleda. Mi bolji nemamo, i to je tačno. Ali bi u jednom drugačijem društvu Piplometar bio merilo gledanosti kada ne bi imali primere koje sam pomenuo o babi i o brašnu i o mesu i tako dalje. Šta učiniti da Srbija ima bolje medije? To sa ovom elitom nije moguće. Potrebno je stvoriti potpuno novu elitu, jedno otvoreno društvo, samo preispitujuće, samo refleksno društvo koje želi da se menja, koje želi da prihvati različito, društvo koje neće biti klaustrofobično i neće pisati o bilo kome bilo šta ružno dok to jednostavno ne proveri. Tada ćemo imati bolje medije koji će imati kriterijume na osnovu kojih će pozivati nekoga u svoje programe. Eto, toliko. Hvala vam. Gospodine Sačak, izvolite. Evo na početku, pokušavajući da anticipiram tok ovog događaja, rekao sam da se u suštini sve svodi na lament, na konstatovanje stanja i svako od govornika je to na dobar način detektovao, ali veoma je teško bilo šta od nekih rešenja predložiti, posebno u nekom konkretnijem smislu, u razrađenijem smislu. Asociralo me ovo što je kolega mladi rekao o novinarima, oni su samo refleks, naravno ne treba ih amnestirati, oni su samo refleks jednog parazitiranja na jednoj truloj lešini, kako je zapravo ovo stanje u kome se nalazimo. I naravno, pojedinci nisu plastelin, pojedinci nisu roboti, zahtevajmo odgovornost svakoga od nas, kako se postavi i tako dalje. Dakle, nisu oni samo nekakva krajnja ispostava države, ali ja mislim zaista da, i dakle, svako od nas usavršava, pokušava i tako dalje, opire se, ali što se tiče bitnijih promena, bez te državne intervencije, sistematske, osmišljene, pametne, ne može biti promene. A opet, na početku sam isto nešto rekao o tome, stvari su otišle u suštini predaleko, truljenje traje predugo, verovali smo u neke snage, ispostavilo se da ih nema. I na kraju krajeva iza svega stoje jake političke strukture kojima je ovo interesu, stoje jake ekonomske strukture kojima je ovo interesu i često se u svetu događa da određene iracionalne stvari postoje upravo zato što donose profit. Uzmimo primer boks. Svi smo ustajali nekad, budili se da gledamo Slobodana Kačara i tako dalje. Ali to je jedna... Matu Parlova. A dobro, neko još da. Ali pazite, to je u suštini potpuno iracionalna stvar koja preživljava do dana današnjeg. Zašto? Zato što donosi profit. Vaš odnos prema drugom čovjeku je da ga udarite u glavu.
i on vas, da ne pričamo o ovom kickboksu i tako dalje, o gladijatorskim borbama. Dakle, ekonomski interes za toga i to će da traje. I ovde ekonomski interes i to će da traje. Imamo neku radiodifuznu agenciju koja je protočni bojler sa nekom smešnom ulogom. Dakle, sve je to jedna velika sprega politike i tajkuna i medijskih magnata koji je vrlo teško razvrgnuti. E sada, pričali smo malo pre o cenzuri. Dakle, da bi se ovo stanje prekinulo, potrebna je nekakva intervencija. Ko, kako, s kojim sredstvima i na koje načine, dakle, ali ona je potrebna. E sada, pametna država, ali dakle, iza koje stoji program, želja, mogućnosti, tražila bi i našla bi načine. Recimo, sve ove televizije rade tako što su dobile na nekom konkursu, ovom ili onom, potvrdu da mogu imati frekvencije od nacionalnog značaja. Isto tako, određene strukture im to može uzeti, upravo zato, tako kako im je dala, dokažite zašto ste vi nacionalno dobro. E sad, zamislite kakav bi otpor nastao tu. E sada, ovo društvo počiva na sumnjivim vrednostima, ali kakva bi bila argumentacija da im to uskratite? U nekoj pristojnoj državi to bi bilo, postiče se pljuvanje, maltretiranje, vređanje, izazivanje verske mržnje, nacionalne mržnje i tako dalje. To su sve vrednosti koje u nekom pristojnom društvu figuriraju kao ozbiljne, kao okosnica života u tom društvu. Tako da, naravno, mehanizmi pametni, ne naravno banalni, surovi i tako dalje, ali pametni mehanizmi se mogu uvek pronaći, ali je vrlo teško pronaći spremnost, a ona treba da potiče, jel tako, od nekakve političke i kulturne elite, a opet nju bira narod takav kakav je i to je jedno vrzino kolo. Zato u suštini se sve svodi, to pretpostavljam što starimo, sve smo svesni toga, možemo menjati samo sebe, vlastitu porodicu, koliko možemo, prijatelje, boriti se, ali naravno svi vole onaj happy end da to bude sad lepo i da budemo optimisti i bit će sve dobro. Ja ne mogu širim optimizam i tako da mi se ovo sve čini poprilično crno. Tako da, eto, to je. Sa crnilom završa. Zona sumra. Zona sumra, ka eto. Da se pridružimo obeležavanju godišnjice. Hvala. Gospodine Vučeviću, izvolite vaši predlozi. Kada sam sad čuo gospodine profesora i kada sam čuo da sve treba sagledavati samo osenčeno ili u crnoj boji, i da treba pokušati da se svede na individualizaciju, odnosno na individualne pokušaje, da svi sami doprinesemo koliko možemo i svojim načinom života i svojim radom i na radnom mestu ponašanjem, mislim da to jeste jedna važna karika i da ona oslikava svakog čoveka, svaku personu ponaosob, ali ja kao advokat verujem samo u sistemska rešenja, a to znači da ja ipak verujem u pravnu regulativu i mislim da je ona od velikog suštinskog značaja. Mi kad govorimo o cenzuri, i malo pre i profesor, a i valjda i kolega Koprivica rekao da je cenzura jedna prokažena institucija, da je to jedan prokaženi termin, ali ja mislim da u ovako jednom društvu koje nema celinu, koje je jako mlitavo, koje nije dovoljno organizovano, koje nema čvrstu socijalnu strukturu, gde ne postoji neki socijalni red, gde se stvorilo jedno javno mnjenje na osnovu ovakve jedne slike, je neophodno dovesti u jedno stanje čvršće organizovanosti. Naravno, ja nisam ovde za to da se nešto isključivo zabranjuje i da se ne može dovesti u pitanje razgovor o bilo kojoj temi, ali i da taj razgovor i na televiziji i novinama mora biti ipak na jednom civilizovanom kulturnom nivou, da bi to moglo da bude prihvaćeno i kao kritika i kao predlog. To kod nas nedostaje, ili smo mi apologetičari, pa nekoga jako hvalimo i na tome ne stojimo, ili smo krajnje vulgarni i to vređamo. Mislim da jedan sistemski pokušaj država mora da napravi i ta, da tako kažem, uslovna cenzura mora biti vezana ipak za ekonomske kriterijume. A ja ću reći i zašto. Na zapadu
kome mi ovako, po meni, ja sam euroskeptik, ovako srljamo bezglavo, jedino što je važno i što je vredno i što oni poštuju, to su ekonomske sankcije. Znači, mi bi morali, pored ovoga o čemu sam ovako rekao u najgrubljim crtama, da imamo i neke ekonomske sankcije za koje se zalagao među prvima i gospodin Bojan Panovotović. Naime, da onaj ko će da plasira neke vesti koje nisu od moralnog značaja za društvo i za porodicu, on to mora na neki način da kompenzuje u nekoj ekonomskoj kategoriji. Sad kad to kažem, onda moram da kažem, možda neće se mnogima svideti, ali, na primjer, medijska sredstva sva jako ni podaštavaju naše pismo. Mi nemamo na medijima u dovoljnoj meri ćirilice. Mi koristimo stalno hrvatsku latinicu. I to je jedna šteta koju ti mediji proizvode našem društvu i našem kulturnom biću. Tako da, i to ko hoće da objavljuje tako i na takav način, znači ko hoće da koristi tuđe pismo, ko hoće da koristi hrvatsku latinicu, on mora isto to da kompenzuje na nekim ekonomskim merama. A oni koji hoće da podržavaju svoje pismo, svoj književni jezik, koji neće da prime u svoj književni jezik tuđice, bilo koje, i anglosaksonske ili neke druge, i štampa te knjige ili ta glasila ili te časopise na našem pravopisu, na ćirilici, pošto je srpski jezik, on mora da bude stimulisan i on mora da bude, da tako kažem, na neki način podržan i ekonomski, da bi to uhvatilo maha, jer mi moramo biti svi svesni, a verovatno i svi vi koji ste ovde prisutni ste svesni, da kad mi idemo kroz naš grad, da mi ne znamo da li mi živimo negde u inostranstvu, da samo na nekim malim objektima kao što su pekare i ne znam šta, piše na ćirilici. Znači, i borba za ćirilicu, i borba za jezik, i to je borba za kulturni prostor, i to je ono što bi mi svi trebali pojedinačno da radimo i što bi država naročito morala da uradi, a moram ukazati da u članu 10 Ustava Srbije stoji da je pismo i jezik, odnosno pismo, ćirilično pismo, ali da nikada država, od kada je donela taj ustav, nije donela nijedan podzakonski akt ili zakon kojim bi regulisala obaveznu upotrebu ćirilice kao pisma, nacionalnog pisma, a što ne znači da u nekim privatnim korespondencijama ili u nekim privatnim samoizdatim i tako dalje ne može se koristiti i hrvatska latinica ili neka druga latinica, engleska, nemačka i tako dalje. Mislim da pitanje te nacionalne svesti nama nedostaje. Hvala vam. Gospodine Mošinica, za kraj. Gospodine Kopić, samo da se izbori svim mikrofon. Nego sam ovaj deo. Ko prvi govori, najviše se znoji, ko poslednji govori, najslađe rezimira, eto, hvala vam na prilici da ovaj na kraju govorim. Dve reči su obilazile ovaj drugi krug, jedna je šta to zaslužujemo, druga je cenzura. Ja ću se prisjetiti jednog doručka i nekog mog nezadovoljstva jutarnjim medijskim objavima i rečima moje pametne i lepe žene koja me odskora prati tu, koja je rekla, kad bi ti znao šta hoćeš, kao što si siguran šta nećeš, ja bih bila žena kakvu priželjkuješ, a ne kakvu zaslužuješ. Dakle, ja sam se zamislio na time, onako uz jutarnju kafu, i moram priznati da sam poželeo da zaslužim ženu kakvu želim. Tako je i ovde. Slažem se sa kolegama i mladim buntovnim kolegom da novinari dobar deo krivice sa sobom nose, i da im nije opravdanje što im je loš materijalan položaj, i učiteljima je loš položaj, pa se trude da ne uče baš previše pogrešno decu, i lekari pogrešno najleče. Da li zato štrajkuju? I treba da štrajkuju, i ja da sam lekar, da je društvo srećno, da sam umesto politikologa lekar ili učitelj, pa da od mene ima neke veće koristi, i ja bih štrajkuo u ovoj situaciji bez daljnjega. Ali samo hoću da kažem, dakle, da mi moramo sada vidimo šta hoćemo bez obzira na neke naše druge deobe. Ako smo vas uspeli prevariti u priči da smo mi nekakvi objektivni stručnjaci, neki dušebrižnici, to je super, znači tribina je bila dobra, mi svi imamo svoj politički ili barem ideološki kontekst s koga nastupamo, ali bi bilo dobro da odavde izađemo sa nekim zajedničkim zaključcima koji su univerzalni, bez obzira gde ćemo se sutra pojaviti, glasati, agitovati i tako dalje.
Ja ću se u tom smislu javiti vezano za, u stvari kandidovaću jednu stvar, a to je Novi Sad, postindustrijski grad, Novi Sad mora da dobije kulturnu televiziju. Nećemo biti Evropska predstavnica kulture, a Evropska predstavnica kulture nije neka prolazna kultura manifestacija, nego je ogromna šansa Novoga Sada da doživi kulturu kao način svoga razvoja. Voleo bih da odavde jedna takva inicijativa potekne. Pod dva, što se tiče realitija, da li ste čuli za La Kalifatu slučajno? Mislim, sad izvinjam se što ovako prozivam, da li znate šta je La Kalifata? To je argentinski radio koji se emituje u Buenos Airesu iz ustanove za mentalno obolele. Dakle, to je radio koji već dugo radi i nije ono što mislite što bi kod nas bilo, dakle, nije Bunjelov test, to je radio koji pomaže ljudima da se uključu u društveni život, kompletno ga uređuju i vode ljudi koji imaju stanovite mentalne probleme. On je pokušaj da se pomogne tim ljudima, ali da se pokaže društvu da smo mi svi na granici da budemo kalifati, što u Argentini znači ljudi sa neobičnim problemima, navikama, da ne dam neko drugi epitet. Oni su 2003. godine unutar bolnice organizovali glasanje o kandidatima na izborima, dan pre pravog glasanja, rezultati su bili potpuno identični. Znači, nikakve razlike nije bilo, što znači da je moć medija ili univerzalna, ili da mi često gubimo granicu šta znači biti razuman, šta nerazuman čovek i tako dalje. Dakle, La Kalifata je mogla biti fantastičan komercijalan projekat. Zamislite da se dohvatio Željko Mitrović tog projekta. Zamislite Marića u tom projektu, kako bi to funkcionalno, ali neko u Argentini zna da je etar javni resurs, kao šume, kao voda, kao vazduh i da ga ne treba trovati. Ja sam protiv zabrana, ali nisam protiv granica. Dakle, u tom smislu, bez obzira na neke razlike koje imamo u nekom političkom, kulturnom i drugom pogledu, sa mnogima, pa i sa direktorom ove ustanove, pana Jotovića, koji je pokrenuo tu inicijativu, ja i sve snage podržavam njegovu inicijativu i smatram, čak sam rigidniji po tom pitanju, svi realiti na kabel sa debelom pretplatom. Da li će je plaćati nemoćni građani kojima je to upućeno ili njihovi sponzori, to je potpuno nebitno. Sav novac u fond talenata umetničke izuzetnosti. Nije problem tu završen. Tu problem nije završen zato što mi imamo štampane medije. Za štampane medije vrlo jednostavan recept. Ne sme vlast da se oglašava u medijima koji na naslovnim stranama forsiraju primitivizam, bez obzira da li o tome kako je lizao nečiji pupak, neko čitamo na ćirilici ili latinici. Dakle, onoga momenta kada vlast prekine da postavlja tendere, konkurse, oglasi, informaciju u tim medijima, doći će kraj njihove mogućnosti da manipulišu. Ono što mene boli jeste da toga napolju ima, znači kad kažem napolju, pre svega mislim na zapad, to je namenjeno po uperizovanom sloju, nečemu što se prosto lumper proletarijatu, ako se to nekada tako govorilo, ne znam kako se danas kaže, malo sam ispao iz toga, ali je, videli ste, na primjer, KitKat čokoladice, znate priču o KitKat čokoladicama, to je čokoladica koja 30% profita ide jednoj školi u Americi, koja je danas milijarde kapitala, ima jedno od najelitnijih škola, ali KitKat čokoladica svoj profit bavi na radu dece, i to zaista maloletne dece u Gani i Zapadnoj Africi. Dakle, ja ne prihvatam da u našem društvu to na taj način funkcioniše, na svu sreću mi nismo navikli na tu vrstu podela, ja prosto mislim da mi imamo obavezu da se izborimo. Dakle, u tom smislu država mora da zabrani oglašavanje, to može, to nije zabrana, to nije cenzura, nema oglašavanja u medijima koji forsiraju primitivizam i prostakluk, s druge strane, ovo ide na kabel, da li će biti besplatan, to nek plate sponzori veliki i onda svako neka bira otprilike šta hoće. Znači, možda samo još jednu kraj za stvar, još jednu stvar za kraj. Ja sam se zalagao i to je ušlo u jedan predlog zakona, ali volšebno nestalo, odvajanje programske i upravne funkcije. Mi imamo potpuno nebuloznu stvar, imamo vrlo komplikovan i naporan izbor upravnih i programskih odbora. Isti ljudi, isti profili sede u upravnom i programskom, to Blažo jako dobro zna, pa se onda takmičimo ko je tu pametniji u svoje nesposobnosti da to valjano vodi. Pa onda imate upravne odbore koji imaju svoje savjetnike za pravna pitanja, ekonomska pitanja, pa imate menadžment koji ima svoje savjetnike, pa samo čekam dan kad će programski odbor da ima svoje savjetnike, umesto da se upravna funkcija da ljudima od struke,
ljudima koji znaju da vode financije sve, a programska potpuno odvoji od uticaja države i programska funkcija bi birala urednike, novinare i sve ostalo. To je predlog koji je prihvaćen u javnoj raspravi, iako je bilo prvo nedoumica, kasnije su ga podržala neka udruženja i odjednom je volšebno nestalo. Dakle, to je pitanje za ministra Tasovca. Da li je on tu doveden da napravi sebi hram kroz ovu koncertnu dvoranu koja je lepa, ali pitanje je na osnovu kog tog javnog dogovora je postignuto. Znači, da li je to pitanje za Mirkovića koji je odjednom volšebno nestao, pitanje za Skupštinu Vojvodine koja je delegirala određene kadrove u RRA, nisu ti kadrovi samostalno tamo otišli. To je pitanje za nas, da li smo u stanju da imamo zemlju kakvu zaslužujemo, kada već želimo da imamo žene kakve željkujemo. Hvala na večer.